Jeste, ajde, krenuo bih prvo od početka. Pratio sam ovaj meč sa strane, dobio sam crveni karton u Prokuplje. Ja iskreno ne znam zašto isključili su i meni domaćeg igrača. Nismo imali obrazloženje, ono je bilo, da kažem, neko početničko suđenje sa strane sudije Jovanovića, ali nebitno, neću da salazim u to. Ovu utakmicu sam vodio, znači, sa strane. Prvi put od kako sam preuzeo ovu ulogu, moram da kažem da ovo uopšte nimalo nije lako. Ja sam strepio do zadnje sekunde. Lakše mi je, moram da priznam, kad sam na terenu, u odnosu kako pratim ovu utakmicu sa strane. Ali dobro, verovao sam u moje momke, bili smo oslabljeni. Dva igrača su nam bila bolesna, cijela nedelja nisu trenirala. Dva igrača imaju parni kartoni. Ja da napomenem takođe crveni karton. Bili smo kratke na klupi. Mnogo je teško bilo do poslednjih sekunda i to se i videlo, ali ja sam verovao moje momke da ćemo ovog petog igrača iskoristiti po ko zna koji put, da ponovim. Na kraju se ispostavilo da dobili smo, jeste da je teško bilo, komšijski derbi 2-1, meni je bitno, 3 boda smo osvojili, 3 važna boda, da kažem. Idemo dalje, gostovanje u Bujanovac, ja se nadam da ćemo sveže otići, kao malo odmorniji, svežiji i, da kažem, i kompletniji, i nadam se novim bodovima.